Dobrodošli u moj novi video i ljudi, danas ćemo napraviti jedan eksperiment. Eksperiment je da možemo sa nožem probušiti maskicu, maskica mi je tu. Tako da, prije toga razvalite jedan subscribe, ovaka je šakom i sam znaš. Tako da, možemo krenuti, ne? Samo malo, evo ga, maskice, samo malo. Evo ga, sad ćemo prvo ovako. Evo ga, iz prve bacimo tu. Evo ga, sad vidite. Čisto, nema šta, gledajte sad ovo. Samo YouTube, molim te, nemoj mi dat copyright. Što ti budala jedna? Snimaj tu gore. Mislim, evo ga. Snimaj tu. Podigni. Nije. Evo, nije tu, to je tu. Evo, to je tu. Ovo je. Ne znam koliko se to može vidjeti, zato je prozirno. Ajmo sad dalje, mali. Evo ga. Ćemo sad tu tako. Tako, samo malo. Dum. Ua. Skoro sam se osako. Jebote više. Šemenaš, a dođe. Dođi ovdje, dođi. Dođi ovamo, mali. Dođi ovdje. Dođi sad. Dođi. Evo ga. Znači. Okej, ali nećemo više moći. Tako da, jebeš eksperiment. I daj se rastaviti. I to je bilo to za ovaj video. Ako vam svidio, stavite, opet da kažem, stavite like, share, subscribe. I to je bilo to, tako da, čus! Ujebote, odem.